Rezultati u fitnessu zavise od nekoliko faktora. Mišići ne mogu napredovati ukoliko nemamo adekvatnu ishranu, adekvatan trening i dovoljno odmora. Danas sam u goste pozvao poznatog fitness trenera koji će nam otkriti šta to treba da jedemo kako bismo postali i ostali fit. Danas spremamo zdravije poslastice koje izgledaju baš ovako. I mislim da sam danas doveo pravog čoveka za pitanje fitnessa u emisiju Gastro Maestro. Nemanja Milović danas gost u Gastro Maestro. Dobar dan, dobrodošao. Bolje ti našao, Slobo. E sad, pretpostavljam da mnogi od vas već prepoznajete Nemanju zato što on ima hiljade i hiljade pratilaca na društvenim mrežama i sam za sebe kaže da si u stvari fitness predavač. Ja sam rekao fitness trener, ti kažeš ne, to sam sve manje, sad sam više, sve više i više pričam. Da, 10 godina sam bio onako trener, u tih 10 godina sam uvodio ovih zadnjih 5 da sam dosta pričao. Predajem u sklopu. Fakultet se setio da organizuje kurseve za sertifikaciju personalnih trenera, nutricionista, operativnih trenera i dosta još nekih kurseva. Ja na ta tri kursa što sad pomenuo predajem zadnjih 5 godina. Ti si profesor, tako reći. Profesor sam, tako je. U Beogradu, u Novom Sadu i u Podgorici. Imamo 3 grada gde edukujemo ljude već zadnjih 5 godina. Imamo dosta trenera je dobilo sertifikat, dobilo znanje, što je mnogo važnije i počelo da primenjuje i da radi ovu zdravu profesiju. Da, svaka čast. Kad smo već kod zdrave profesije, moramo da pripremamo danas neke zdrave poslastice. To smo se dogovorili, Nemanja i ja, da ćemo pripremati danas. Mada ti imaš jednu devizu za koju kažeš, u stvari, doslovce kažeš, fora je u balansu. Jeste. Dakle, ne moramo samo zdrave poslastice, nego... Dok balansiramo, možemo da. Zato ja pričam o edukaciji. Što više znamo mi, mi možemo da prepoznamo u toku jednog dana. Da imamo, ako imamo 4 obroka, da imamo 3 prava obroka, a da jedan ne moramo sebe da kažnjavamo. Dakle, u toku jednog dana. To nije ono kao 6 dana, jedan clean, pa onda 7. dan... Svaki dan je poseban za sebe. Zbog toga ima onaj kalorijski unos, dnevni kalorijski unos, što piše prefiks. Zato ja kažem ljudima, nemojte se kažnjavati ako niste pojeli dobar doručak ili tako dalje. I onda ljudi nastoje da propuste ceo dan. Nešto sam sad pogrešio. E sad, izvinite da prekinem. Ti to pričaš sad o ljudima koji su rekreativni vežbači i vežbači. A ne oni koji to ne rade. Misliš na profesionalne sportiste? Profesionalni sport? Profesionalni sport je profesionalni sport. To su momci pod ugovor, imaju određenu platu. Ali kad pričamo o hrani i o samoj ishrani, kada si vežbač, dakle možeš jedan cheat obrok dnevno da imaš? Ja sam više za to nego jedan cheat dan. Nedeljno. Ja sam mnogo više to i uvek me pitaju zašto. Jasno. Znači, to je onaj nedelju je kao cheat dan. I onda vidiš čovjeka šta je pojao, ono je 5-6 hiljada kalorije koje su sve loše. I to na hormonsku sliku, na krvni nalaz se odrazi mnogo lošije nego jedan pogrešan, po znacima navoda, opet obrok koji unosimo u toku dana. Jasno. Velika razlika. Mi ćemo danas da pripremamo u stvari proteinski cheesecake kao prvi naš recept. I ovo je sasvim jedan bezgrešan recept, ako bih mogao tako da ga nazovem. I ovde, kao što vidiš, ja sam pripremio neke namirnice koje su u principu za sportiste. Evo, ovsene pahuljice, ili ih koristiš? Kako ne, svaki dan. Dobro, zdrave masti. Zdrave masti, kako ne. Aminujem ovaj obrok. Ovako sam ga... Da, ja sam ovako iz ugla namirnice i kvaliteta mikro i makronutrijenata. Ovo je fantastičan obrok. A možda bude i super poslastica. Ovo će da bude fenomenalno. Tako je. Dakle, stavljamo banane, stavljamo ovsene pahuljice i stavljamo bademe kao osnovu za naš cheesecake koji ćemo servirati u čaši. Dakle, ovo će biti kora koju ćemo staviti dole. I ovo su neke namirnice. Recimo, sad kad smo već kod banana... Dobro. Ja znam da mnogi vežbači, recimo, nakon vežbanja odmah daj bananu. I kad se banana jede? To je mit. To je, to me interesuje. Da, da, da. Mnogo postoje boljih voća u posle treninga zbog nivoa sukroze. Dobro. Znači, banana je 4,5... Roždjice? Pa, mnogo bolje. Aha, dobro. Roždjice, kiwi...
Znači, treba nam prost šećer u principu posle treninga. Ali voće se deli, imamo sukrozu i fruktozu. Dobro. Ovde nam treba posle treninga voće dominantno sukrozom, a ne fruktozom. Dobro. A banane je najdominantnije voće fruktozom. Ima 4,9% fruktoze. A nama treba sukroza. A nama treba sukroza što je brži šećer. Što će reći grožđice? Grožđice, kiwi, ananas, kajsije, to su najbolje. To je posle treninga. To je posle treninga odmah. Mutimo koru. E, ono što sad sledeće treba da uradim u stvari jeste da napravimo ovaj gornji film. Znate već kako cheesecake izgleda, mi sad pravimo taj lažni, u stvari proteinski cheesecake. Ja stavljam maline ovde da malo prokuvaju i kasnije ću dodati steviju. Što se tiče zaslađivača, dobro, reci mi, molim te, šta koristiš kao čovek koji se bavi fitnessom? Steviju. Samo steviju, je li samo tako? Samo steviju, da. Šta kažeš na ove agave, na ove sirupe i na sve ove stvari kojima nas sad zasipaju? Visoko fruktozni, ne valja. Ljudi, pazite to. Morate da nađete balans između veštačkih zaslađivača koji imaju svoje mesto u kvarenju mikrobiote, to je crevna flora našeg organizma, koja je izuzetno bitna za imunitet, za generalno zdravlje. Sad se mnogo priča o tome. Veštački zaslađivači izgleda, kako nauka kaže, da mnogo utiču loše na mikrobiotu, na crevnu floru. Tako je, na svet bakterije. Dobro. Ono što se dobro pokazalo je najbolje u stvari od tih zaslađivača je stevija. Dobro. Znači, to je kao prirodni... Ti koristi nekad eritritol možda? Ne. Ne, to kažu da je isto dobro i da može da pomogne u fitnessu, da tako kažem. Često gledamo ono ljudi, javorov sirup i one neke najgore fruktozne sirupe stavljaju, to je tek izuzetno. To je puno šećera. To je zaista puno šećera. Vaš odgovor u roku od sat vremena će da bude da nivo šećera u krvi ode skroz gore, insulin vam onda pravi problem. Jasno. I to je jedan put ka insulinskoj rezistenciji, ne daj Bože kasnije kad je dijabetes mellitus tipa 2. Dobro. Nemanja, ako si mislio da ćemo samo da pričamo, nećemo. Nećemo, ti ćeš moramo da radiš. Radimo malo, da. Ovde imamo nemasni sir. Dakle, kada je u pitanju fitness, koristiš... E, kako ti je mišljenje o sirevima koji imaju recimo 0,5% masti ili 0% masti? Više volim ove malo prirodnije, što nisu malo toliko... Masnije. Malo masnije, da. Više volim da kupim neki domaći sir koji je onaj sitni sir. Aha. Ili mladi sir. To su moje recimo dva top izbora za sir. Jasno, rikota. Ja volim i rikotu. Rikota je u redu. Odličan, da. Da. E, ja te samo molim da pomešaš, dakle, ovaj bezmasni sir zajedno sa whey proteinom od vanile. Dakle, tu imamo vanilu i sad kad smo već kod suplemenata, ja moram da te pitam, mnogo ljudi kada se kaže whey protein, mnogo neukih ljudi kaže, jao, evo ga, on ovako izlazi zato što koristi steroide. Pa da, ma na hemiji je to tako. Odmaj na hemiji. Užas je. Šta ćemo da kažemo tim ljudima, šta je zapravo whey protein? Evo, ja ću držim blender i da pričam ljudima šta je whey protein. Mikser, da. Tako je. Whey protein je protein od surutke. Kao ono što imamo posle mleka što ostane. Dobro. E sad, mi smo od tog što smo sa sela nekada ko je imao tu generaciju pa jeo tu surutku onako prirodnu, mi smo u laboratoriju oduzeli one masti i onu laktozu i ostao je samo protein koji ima odlično 1 gram ugljenih hidrata i 0 grama masti. Dobro. Tako da to... Nije hemija, ljudi, to je nešto što... Dakle, whey protein je nešto što mogu čak i mlađi ljudi da je. Apsolutno da, apsolutno da. Još ako nađemo neki bez veštački zaslađivača, mi smo tu pobedili. Mi smo na konju, što se kaže. Tako je. Ti ćeš da mutiš, dakle, whey protein zajedno sa bezmasnim sirom, a ja ću ovde u ove maline koje su već prokuvale da dodam steviju, koju je Nemanja spomenuo. I nakon što se ovo malo ukuva, dodaću i gustin, pošto znate da u stvari cheesecake ima onaj crveni gornji sloj koji je prilično onako zgusnut, stavit ćemo gustin. I on je dobar, žene, zbog kolagena. Je li tako? Tako je, kolagen, aminokiselina koja utiče na kvalitet kože, na lepotu, na rast kose. Evo ti i ja smo sigurno mnogo kolagena. Mi smo, tako je, puno smo ga jeli u toku života. Kako to ide? Ja mislim da tu treba samo malo vode da se doda. Malo vode treba, ja mislim, da. Da bi se umutilo. Evo ga, ja ću ti dodati malo vode i možeš da sipaš i ovu ostalu količinu sira i da onda to lepo sve zamešamo. Pa meni ide odlično, ne znam kako tebi ide to. E, a kako se snalaziš u kuhinji inače? Pa... Jel kuvaš? Moram ti reći da... Pa kuva me, znaš, ali one najjednostavnije moguće obroke. Ono, 4 jaja sa slaninom, ovsene, proteinske, uveče neku salaticu pripremim. One dosadne fitness obroke. Da, tako da može se reći da ne kuvam, ali da pravim obroke, one dosadne fitness obroke. Da. A kad počeo se zasladi... Da li fitness obroci moraju da budu dosadne? Apsolutno ne. Tu mislim da treba da ide još vode. Apsolutno ne.
Da. Ako ti misliš, onda je sigurno istina. Da. Evo ti ovako. Ide tu još vode. Evo ga. Ide. Apsolutno ne. Treba biti kreativan i treba se upoznati sa namirnicama. To je najbitnije. Tako je. Kad ti znaš sve o namirnicama, ti možda kombinuješ milion i jednu stvar, dezerte da praviš koje su prelepi. Upravo to. Evo recimo sa svega nekoliko sastojaka koji su zaista zdravi, mi ćemo napraviti zaista zdrave recepte. Tako da nema izgovora. Nema ono sad kao jao, nemoj piletinu i salatu, dosta mi je, ili pirinač. Da, ono, jednostavno, to jest dosadno, neukusno, suvo i tako dalje. To apsolutno ne mora da bude tako. Boga mi, to se već umutilo, jel da? Boga mi, dobro se umutilo. Ja mislim da već možemo da stavljamo polako u... Mislim da je to okej, okay, Nemanja. Misliš da je okej? Okay. Ma da. Ljudi da znaju koliko ukusnih obroka može da bude da su istovremeno i zdravi. Evo ga. Oni bi se dosta edukovali i onda bi se navukli onako na te zdrave obroke i mislim da bi svet bio jedno zdravije mesto i zamenili bi neke slatkiše koje su nama onako kroz vaspitanje kad smo bili klinci podmetnuti. Da. Mislim da bi zamenili mnogo kvalitetnim stvarima. Molim te, moram da te pitam, sada kad smo već kod obroka, dakle, ljudi koji treniraju, šta jedu pre treninga, šta jedu posle treninga, šta je telu potrebno pre treninga? Energija. Energija, što znači ugljeni hidrati? Tako je. Što znači, ali, koji su to kvalitetni ugljeni hidrati? Upravo to. To su spori ugljeni hidrati. Aha. Koji imaju niski insulinski indeks. Šta to znači? Znači, slabo dižu nivo šećera u krvi. Mm-hmm. Mi ne želimo da diramo nivo šećera u krvi previše pre treninga, jer onda imamo taj efekt gde nam insulin spusti nivo šećera u krvi. Dobro. I osjećamo se umorno, pospano, nismo fokusirani i tako dalje. To ne želimo u toku treninga. U toku treninga mi želimo iskoristivu energiju, to jest da mi u tih dva sata posle unosa tih ugljenih hidrata dobijamo postepeno aminokiseline, punimo glikogen i tako dalje i mi smo spremni. Koliko sati pre treninga treba da jedemo? Da se ne osjećamo tromi, da imamo dovoljno energije? Zavisi od digestivnog trakta i uvijek kažem ljudima da prave eksperimente na sebi. Meni je dovoljno sat vremena, nekom dva, nekom tri je. Tako da zavisi od sistema varenja i kako smo navikli. Malo je tu ima psihologija, a dosta ima o fiziologije i kako su nam podešena. Da zaokružimo sada ovu priču, dakle, pre treninga ugljeni hidrati, posle treninga neki malo prostiji šećeri. Prostiji šećer zajedno sa brzo apsorbujućim proteinom. I to je to. I mi smo završili naš prvi recept. Pogledajte kako izgleda. Nemanja, jesi zadovoljan? Ja sam. Ovo stvarno izgleda kao cheesecake, ali je zdrava varijanta, dobra varijanta. Idemo odmah na recept i idemo odmah na brza pitanja da pitamo nešto malo Nemanju. Može? Može. Bac pet. Treba li nositi kaiš tokom dizanja velikih opterećenja? Da, povećava unutrašnji pritisak, pomaže nam da dižemo mnogo veće kilaže i da se čuvamo od povreda. Koji je optimalni unos proteina? Ajde kažemo između 1,8 i 2 grama po kilogramu telesne kilaže. Masa. Istezanje pre ili posle treninga? Posle, definitivno. Koji je dobar raspon procenta masti kod muškaraca? Između 10 i 15 je neki optimalan za zdravlje. Koji je optimalni procenat masti kod žena? Između 15 i 20. Najbolje doba dana za trening? Ujutro. Trčanje ili brzi hod? Brzi hod. Večera nakon 9 sati, da ili ne? Ne. Koja dijeta je najbolja? Mediteranska. Najbolji savjet koji si čuo od svojih učitelja fitnessa? Nauči što više o funkcionisanju svog tela. Zdravije poslastice ne mogu da prođu bez pravljenja proteinskih palačinki. Mi ćemo ih praviti na jedan poseban način. Dakle, ovdje imamo nekoliko sastojaka, Nemanja, također sastojci koji su jako dobri za fitness. To je ono što pričamo mi. Proteinske palačinke su onako desert omiljeni svih fitnessovaca. Nas. Koliko jedeš jaja u toku dana? Četiri. Samo četiri jaja? Samo, zamisli. Cela. Cela četiri jaja. I to je vrlo bitno što si sa žumancima, sa sve. Jeste, sa žumancima. Dobro. Ne izbegavajte žumanca. Znači, to je najkompletniji protein upravo zbog sklopa žumanca i belanca. Jasno. Najviše ima stepen indeksa aminokiselina i zbog toga naše telo toliko dobro koristi. Ali onda mi reci, pošto smo uneli sa tim žumancima i dosta masti, onda u toku dana treba da smanjimo malo masti, je li tako? Treba u toku dana onda da...
Generalno napravimo sliku unosa masti, a ne zbog jaja da smanjimo masti, ako me razumeš. Dobro. Znači, u tomu 4-5 obroka mi na kraju dana treba da imamo total jedan koji izgleda dobro, koji izgleda po procentima. Dobro. Recimo 40-40-20, ali sad imamo mnogo dobre aplikacije koje ljudi mogu da koriste. Dobro. I da kad unesu jaje ili bilo koju ambalažu da skeniraju bukvalno. Reci nam jednu aplikaciju. Imaš Fitness Pal. Fitness Pal, tako da, je, koristim. Znači, to je super. Jeste. To je to. E, ali znaš šta je ono što ljude zbunjuje, recimo? To ćemo samo da ukrasimo na kraju, ali treba mi ovo i ovo da mi pomešaš. Ono što ljude vrlo, vrlo često zbunjuje, to je ono kao, kad ti fitness trener kaže, e, gledaj sad moraš da uneseš 220 grama ugljenih hidrata, moraš da uneseš 150 grama proteina. Šta to znači? Kako ja mogu da znam šta je 150 grama proteina? Gde to mogu da... Ja moram da uzmem fitness trenera da bi mi on to objasnio. Moraš da uzmeš. Znači, bez toga... na svoju vodenicu, bez toga, da, bez toga ne možeš, ali opet kaže, ima tih aplikacije sad koje te nauče tokom vremena. Ti kada skeniraš jednu, drugu, treću stvar, ti naučiš tokom vremena. Dobro. Ali ono što ja kažem ljudima za početak, nemojte se opterećivati koliko ste kalorije uneli, koliko ste proteina, ugljenih hidrata i masti. Ne. Obratite pažnju na kvalitet namirnica. Dobro. Pratite neke principe osnovne, recimo ono što smo malo pre pričali, nema večere posle 9, nema za večer ugljenih hidrata. Ima i 4-5 raspoređena obroka, mm-hmm. na svaka 3-4 sata. Znaj šta jedeš u svakom obroku i zbog čega. Znači, koji ti obrok treba za energiju, koji ti obrok treba za oporavak, recimo, posle treninga. I, znači, na taj način ti možeš da manevrišeš oko svega toga da ne brojiš kalorije i ugljenih hidrata i masti i protein. Dobro, jel ti živiš po tim principima? Mislim, to sad što si rekao, to je prilično onako vojnički život, da ti kažem. Da ti kažem, da ti otkrijem moju tajnu, u životu nisam broj kalorije. Jel tako? U životu. Bio sam i na 5% masti, bio sam prespreman, nikad broj kalorije nisam. Dobro, jel kada gledamo rezultate, jel gledamo kilažu ili gledamo ogledalo? Rezultat, zavisi šta. Znači, kad sam bio sportista, nisam gledao ogledalo uopšte. Posle sporta, ako mi je cilj estetika, onda i tekako samo ogledalo gledam. Da. Dakle, šta sam stavio sve u ovu smesu za proteinske palačinke? Stavio sam ovsene pakuljice koje sam samleo. Stavio sam 4 jaja, cela. Stavio sam jednu bananu i stavljam sada 2 kašike whey proteina od vanile. A Nemanja, u stvari, pravi nadev za palačinke od šumskog voća i bezmasnog sira. Sad ću i ja da malo mutim, pa da malo smetamo toncima. Da, da. I to je to. Smesa je u redu, možda je malo gušća, ali to nema nikakve veze. E sad, što se tiče ulja koje koristim, recimo, u svojoj kuhinji, ja vrlo često za poslastice koristim kokosovo ulje. Dobro. Jel koristiš neko posebno za prženje i tako dalje? Pa inače koristim i kokosovo ulje i svinjsku mast. I svinjsku mast, jel tako? Koja se vratila na velika vrata, nekad je bila prokužena, a u stvari koje masti su nam potrebne u organizmu? Ali sada je ono što je zanimljivo, sada ljudi traže vezu u selu da bi domaću svinjsku mast imali da prže recimo jaja i tako da. Aha. Kaže, mast od mangulice, ona je posebno dobra. Da je posebno dobra, da. Da, da. Moramo da se osvrnemo malo na suplemente. To je nešto o čemu ljudi zaista jako, jako, jako malo znaju i nisu edukovani. Prosto i kad dođeš u suplement store, ti ne znaš prosto šta da kupiš. Opšte ludile, da. Ima svega i svačega. Molim te, navedi mi koji su to suplementi koje moramo da koristimo ako se bavimo sportom. Suplementi koje je nauka proverila već dugi niz godina. Dobro. Su kreatin na prvom mestu. Kofein. Dobro. I beta-alanin. Dobro. To su 3 suplementa koje rade posao. Znači, ima... Što će reći, kofein možemo da unesemo putem kafe. Putem kafe, putem čajeva, ima ga u čokoladama, ima ga u dosta nekih namirnica. Kofein i suplementa, organizam bolje prepoznaje, to jest efikasnije. Zato je napravljeno u vidu suplementacije. Dobro. A reci mi, što se tiče kreatina, tu je bilo zaista raznih priča. Nekada je bilo to da... Prosto i na pakovanju piše da ti možeš da koristiš posle punjenja 10 grama kreatina, monohidrata, i kasnije radiš pauzu od 2 meseca kako bi se iščistio. Šta je prava istina? Koliko kreatina možemo da koristimo u toku treninga, da, života? Da, neverovatno mi je što je onako posle preko 60.000 naučnih studija mi i dalje debatujemo o nekim stvarima kao što su ove kreatin, monohidrat. Da. Moramo shvatiti da mi ga proizvodimo u telu, 1 gram. 1 gram ga unosimo generalno kroz ishranu, obično je to meso u pitanju. Dobro. E sad,
generalna preporuka za svetsku populaciju, pošto smo otkrili da smo u deficitu, znači preko 50% populacije u deficitu nivoa kreatina izmerenog u mišićima i u mozgu, generalna preporuka je suplementiranje kreatina između 3 i 5 grama za sve. 3 i 5 grama znači dnevno možemo. Tako je, tako je. Znači, što znači da je potpuno bezbedno za naše bubrege? Potpuno i za bubrege i za homocistein. Znači, to su dve meta-analize. Šta ti je to sad što si rekao? A homocistein je parametar jedan koji, ako je povišen, ima više opasnosti od kardiovaskularnih bolesti. Aha, dobro. I to je bilo razno pitanje da li kreatin, to je njegov prekursor, povećava upravo taj homocistein. Dobro. Reci mi, da li povećava kreatinin u krvi? Povećava, ali to je znak da bubrezi dobro rade. Aha, da. Dobro. A vidiš, ja kad sam došao na proveru kod lekara, ja kažem, povećan ti je kreatinin za 4, recimo, da. Jedinice, što je ništa. Kaže, pa šta koristi? Ja kažem, pa malo kreatin. Ona meni upiše, koristi steroide. Da, evo. Kaže, ali gospođo, ali to nije steroid. Da. I sad meni u kartonu piše, koristi steroide. U tome je fazon, zato što doktori opšte medicine, kad vide tamo neku referentnu vrednost koja odskače, da. To je odmah kriv neki suplement ili što ti kažeš, od kreatinu su napravili steroide. U majčinom mleku mi imamo i prekursora kreatina, to je gunit do sirćetog kiselina, i kreatina monohidrata. Dobro. U majčinom mleku. Mi ga proizvodimo. Koji je najbolji kreatin? Pošto postoji monohidrat. Monohidrat, postoji krealkalin. Imamo kreatin citrat, fosfat, krealkalin. Znači monohidrat definitivno. Ali, dobro. U 2021. Naš naučnik Sergej Ostojić je u odboru od 10 ljudi naučnika na celom svetu koji odlučuju sudbinu kreatin monohidrata u naučnom smislu, znači na kojoj će se populacija ispitivati i tako dalje. Jasno. Čovjek je genije za kreatin. I napravio je novu vrstu. Kako se zove? Kregatin. Kregatin. Šta sadrži? Kregatin sadrži samo dva sastojka. Dobro. Najprovereniji sastojak na svetu, to je kreatin monohidrat i njegov prekursor guanidosirćetnu kiselinu. Međutim, kad se ta dva sastojka spoje, dobro. Dobijamo super kreatin, u smislu 7 puta efikasniji nego kreatin monohidrat. Mm-hmm. I to je onako nauka, znaš kako funkcioniše, izmeriti ono nivo kreatina magnetnom spektroskopijom i otkriju da 7 puta bolju apsorpciju imaš ako koristiš kregatin, a u odnosu na kreatin koji je bio najbolji suplement zadnjih 30 godina. Dobro, zanimljiva je studija, mislim, morat ćemo da probamo taj kregatin. Da, ono što je još zanimljivije je da probije tu krvno-moždanu barijeru, u smislu, apsorbuje ga mozak mnogo bolje. Dobro. I sad mi imamo dosta studija, recimo sa starim ljudima, preko 65 godina, znači treća generacija životnog doba, koji su imali neverovatne benefite od uzimanja kregatina na kognitivne funkcije, znači na memori, testove memorije, na pamćenje i tako dalje. Dobro. Ti si pravi profesor, ja ne znam da će te razumeju ljudi kako pohvatam skroz sve što pričaš. E, dobro, vratit ćemo se posle na tu temu o suplementima, to je zaista jako. Znači, rekli smo od tri suplementa koja su? Kreatin, kofein i betalanin. Šta je sa proteinom? Protein je suplement kao sa što bih pitao. Whey, da, ali nema sport enhancing, ne poboljšava nikakve motoričke sposobnosti. On nam je tu da nas nahrani. Aha. Dobro. Kofein utiče na budnost centralnog nervnog sistema, znači smo budni, adrenalinski, imamo bolje razmišljamo, brži smo i tako dalje, brzine reakcije. Beta-alanin nam puferuje mišić, u smislu da možemo duže da neke intenzitet radimo. Dobro. Kreatin nam utiče na nivo energije koji mozgu treba i mišićima. Znači to su tri suplementa koje nas popravljaju. Protein Dobro. Je suplement koji nas hrani. Hoćemo vidjeti da se popravimo sa ovim palačinkama. Ja mislim da hoćemo. Ostalo mi je ovdje banane, ali nema veze. Završavamo sada proteinske palačinke. Idemo odmah i na treći recept. Vidjet ćete, brzinski recept, isto tako zdrav, ali vrlo sladak. I da ostanemo u duhu emisije Zdrave poslastice, rešili smo da vam pripremamo i fit
sutlijaš. Kako fit sutlijaš treba da izgleda? Znate da sutlijaš u principu ima pirinač. Pirinač je jedna zdrava namirnica, vrlo potrebna za one koji se bave bodybuildingom i teretanom uopšte, zato što je to zdrav ugljeni hidrat, je li tako? I to tako je, posle treninga savršeni obrok. Sutlijaš, proteinski. Tako je. Ali gledaj sad, opet imamo bananu, opet imamo whey protein, imamo nešto malo voća crvenog i imamo pirinač. Znači, ovo je za posle treninga. Ovo je za posle treninga, poslastica, pirinač. To je srednji glikemijski ugljeni hidrat, što znači da je idealan za posle treninga. Eto, tako da ne filozofiramo puno. Dobro, da ne filozofiramo puno ni sa, u stvari, samom pripremom. Ono što treba da uradite jeste da bukvalno sve sastojke pomešate, stavite u blender, seckalicu, izmešate i dobili ste, u stvari, fit sutlijaš. Dakle, 100 grama pirinča, jedna banana. Uzeli smo jednu bananu. Nemanja, ja ću te zamoliti samo da iseckaš još malo te druge banane. Svaka čast. Da, pa to su ti tajni pokreti u kuhinji. To su ti. To je ono što znaš što se tiče kuhinje. I stavljamo jednu mericu proteina. To je u stvari nekih dve velike kašike, ja bih rekao. Jednu i po velika kašika. Jednu i po, da. Jedna i po. Isto vanila whey. I unutra ćemo staviti i ove višnje. I to je to. I sad samo sve to zamutimo. Dok ja mutim ovo, moram da te pitam još jedna stvar. Postoje mitovi o tome kada treba u stvari da počne da se vežba. I kaže da vežbanje, ako kreneš u ranom periodu, usporava rast. Da li je to istina ili ne? Dobro si rekao, to su mitovi koji onako kada se baviš malo naukom oko toga, onda shvatiš da vežbanje utiče pozitivno na razvoj jednog deteta. U smislu gustine kostiju, u smislu motoričkog razvijenja, u smislu razvijenja mozga i tako dalje i tako dalje. Tako da je to apsolutni mit. Dobro. Znači, deca mogu da počnu slobodno da vežbaju sa optimalnim nadopterećenjima. E sad, do trenera je da to optimalno odredi koliko je za to dete. Dobro. E sad, dobro si ti stvar rekao, do trenera je. Da. Kakvih mi trenera imamo danas? Nešto bih ja rekao da su svi postali internet i instant treneri, Instagram treneri koji mnogo znaju, koji u stvari prepisuju od kolega koliko sam ja primetio jer gledam iste tekstove na različitim profilima. Dobro. Kako da odlučimo koji je pravi trener za nas? Kako da znamo? Dođete kod par ljudi na trening. Ako vam se svidi kao prijatelj, ako vam to ima smisla i ako se osjećate dobro posle treninga, to je pravi trener za vas. Dobro. A šta ako je ozbiljan manipulator, pa ja kažem, super si, super si, a ja sve debi i debi. To je onaj treća stvar, što ako se osjećate dobro posle treninga, u smislu, nešto sam dobro napravio za telo, posle mesec dana malo bolje izgledam, mnogo bolje se osjećam i dalje to je taj nasmejani lik koji sat vremena provodi sa mnom, recimo 3-4 puta nedeljno i to je onda... Šta ti je bitno za klijente? Je li ti bitno da ih motivišeš? Kako ti radiš? Mislim, ono, koje je tvoje načelo? Personalni trening je psihologija, znaš, to je, tako je, komunikacija. Ja uvijek kažem ovako, teorije sportskog treninga ili teorije generalnog treninga, svako će ući to nakon par godina. I tu ne možemo puno da pogrešimo. Ako su pristupni profesionalni sportisti ili ljudi s određenim problemima, tu je skroz poseban svet. Znaš što meni kažu moji prijatelji fitness treneri? Kaže, ja sam u stvari najviše psiholog i psihijatar. To svi otkriju, posle jako brzo vreme. Tako je, jer mnoge žene i devojke, recimo, koje dođu da smršaju, njima treba u stvari da se ispričaju. Da se ispričaju i da im neko objasni to i da im kaže, budi blaga prema sebi, nema veze što si pogrešila sa obrukom večerom, sutra popravi. Jel te slušaju sve te žene? Sve me slušaju. Sve me slušaju, što ja kažem, to poslušaju. Jasno, jasno. Ne znam da li tebe slušaju, mene slušaju. Jasno, pa moram da slušaju. Ja verovatno imam taj energiju i tu neku komunikaciju. Tako je, tako imaš, ubedi ih dobro. Da, ovde u studiju sam isto, svi me slušaju ovde, tako da. Jeste, pogotovo ženske ovde. Da. Koji se smeji iza kamere. Tako da, ja volim da pričam, ljudi vole da slušaju i to nekako je dobar spoj, jer ti ljudi napreduju, imaju rezultata, imaju transformacije. Nekako su sretni, imaju više osmeha, bolje izgledaju, zdraviji su. Dobro. Ja to nekako sve pratim. I to je super kombinacija. Da li, molim te, da te pitam jednu stvar. Evo ovako, da li postoji jedan trening za sve? Znam da je odgovor ne, ali vrlo često viđam razne, u stvari iste treninge koje treneri daju u stvari različitim ljudima. A dobro, dobro. Tu se ponavlja nekoliko osnovnih vežbi i on daje svima isto. Da. Jel to greška
ili je to u redu? Nekad je greška, nekad je u redu, kao i uvek je odgovor. Negde na sredini. Da, da, negde na sredini. I odgovor je u stvari da je to individualno klijenta do klijenta. Znači, mi na koji ćemo način da potrošimo nekom kaloriju, ako je njemu jedini cilj estetika u smislu mršavljanja, mi to možemo da uradimo trčeći, brzo hodajući, veslajući na bajsu ili u nekim brpima ili u nekim skokićima ili samo da ga ne povredimo, čovjeku trošimo kalorije, pokrećemo ga muskulatorno, pokrećemo biohemiju koja je dopamin, serotonin, oksitocin i tako dalje. Znači, mnogo bolje nego pre nego što je došao pod stresom. Jasno. Tako da mu radimo dobru stvar, a ono što možemo da pogrešimo je da ga povredimo u tog treninga. Da ga ne testiramo, da ga ne analiziramo, da ga ne pitamo kako je spavao, da li je jeo i tako dalje. To su sve bitni faktori. Tako je, tu možemo najviše da pogrešimo. Dobro, kako ti se sviđa ovo što sam sad napravio? Pa ja ne znam, svaki recept mi je, ja ne znam da li mogu da se odlučim za jedan ili da pojedem sva tri. Ostao nam je još jedan recept, ne znam da li znaš sledeći recept, to je u stvari zdravi čokomus sa avokadom. Avokado se koristi kao zdrava mast, fantastična namirnica, može u slatko slano da ide. Jedan od super hrana, super foods, znači to ima uvršteni avokado. E, a sad ću ti pokazati u stvari kako da napraviš i uvidi kako je ovaj svež i dobar i vrlo zreo. Sad ću ti pokazati kako da napraviš mus jako brzo. Znaš kako se ovo čisti. Da. Samo kašikom ovako. Lako ti kad imaš dobar avokado. Tako je. A on se u principu jako teško nalazi da je baš dobar. Jeste. I pomeša se sve. E, ja ću tebe da zamolim da ne moraš baš da gledaš samo. Dve kašikice ovog unutra, dve kašikice kaka unutra. Dobro, dve kašikice kaka u med, jedan. Pa, trebalo je sve u avokado. Nema veze, sad ćemo ovako sve u avokado, ja se snađem brzo. Tako je, treba mi samo veća činija gde ćemo sve to da izmiksamo. Mislim da će nam tako biti mnogo lakše. I sad staviš sve ovo unutra i treba nam nešto sa čim ćemo sve to da izmiksamo. Vidiš kako sam, ne možeš bolje ovo. Ma bravo, fantastično. Odlično. I sad u stvari praviš ovaj čokomus. Ovde sad treba malo više vremena, ali mi ćemo da nastavimo malo priču o treninzima. Kada pričamo o treninzima, recimo, kada želim da imam rezultate, koliko je optimalno da imam treninga u toku nedelje? Dakle, želim da izgledam kao Nemanja Milović. Koliko je to treninga? Pa dosta treninga. To je svaki dan? To je svaki dan. Da, svaki dan i to je onako od ranog detinjstva. Ono što ljudima treba objasniti da je, recimo, za neke zdravstvene potrebe je 3 do 4 treninga nedeljno. E sad, opet, ako mi imamo zavisnosti iz koje tačke krećemo, ako krećemo iz neke napredne tačke, mi se održavamo vrlo lako, sa 2-3 treninga nedeljno. Ako hoćemo da dođemo do neke tačke, u smislu napretka, onda nam treba, ja kažem, ono 4 treninga, to je ako imaš 3, onda više ne treniraš nego što treniraš u toku nedelje, je li tako? Jasno. Pa 4 treninga je recimo neki optimum za dolaženje do rezultata. Sad, mnogo je bitno kakvi su tu treninzi i mnogo je bitno kako ti ispravi. Koliko ti treba trening? 45 minuta do sat vremena. I to je to, 45 minuta. Uđem 45 minuta, sluške uši. Dobro, ovo će zanimati ostale vežbače. Reci mi, kako si rasporedio trening? Aha, kakav mi je split? Tako je. Ok, ovako, imam ponedeljkom, radim, recimo, ajde, to je internacionalni dan za grudi. Znaš kako? Dobro, i petak za biceps, naravno. Da, i petak za biceps. Evo, recimo, ponedeljak su onaj push day ili grudi. Imam utorak leđa, sreda noge, četvrtak ramena i kor, petak ruke i neki high intensity interval trening. Dobro. To mi je, recimo, 5 treninga i imam još 2 kardio treninga. Znači, sobni, baj, sluške uši, neki podcast, neko istraživanje, neki film. Kardio treninzi 2 puta nedeljno? 2 puta nedeljno. I koliko, šta, kako? 45 minuta puls na između 120 i 130 i to je to, nema druge filozofije. Znači, da li ću brzo da hodam, da li ću u sobni baj, da li bilo šta da radim ili ću da skipujem u mestu,
to nema veze, apsolutno. Gle, šta sam uradio? Ne vidim što. Dakle, kora od avokada, iskoristio sam je kao držač za ovaj mus. Koji bi trebalo još malo više da se znaš kao, ali u principu... Ali dosta kreativno. Ali probaj sa kašikicom, da li ti se sviđa? Da, sad ćemo imati. Meni je fenomenalan, ja ga obožavam. Pa vidim, ne znam da li sam gladan ili mi se ovo stvarno sviđa. Tako da, odlično. Dobro je, a? Odlično, odlično. Mislim da je ovo najbolji recept do sad. Jel tako? Pa nisi probao ostale. Tek ćemo da vidimo kasnije ostale. E, dragi moji prijatelji, ovo je bio Nemanja Milović. Hvala ti puno što si bio u emisiji Gastro Maestro. Dokazao si da si gastro... Ne, dokazao si da si maestro u fitnessu. To si dobro rekao. To si dobro. Hvala ti puno. Nadam se da ste uživali u današnjoj emisiji. Hvala vam što ste nas gledali. Gledajte nas svakog radnog dana. Televizija Doktor i K1 Gastro Maestro. Prijetno doviđenje.